svima ljudi, ovdje Ana Lazarević i danas ćemo pitati prolaznike šta misle o novoj mojoj pesmi, a vi danas gledate IDJ Patrol. Hey mama, nisam ni sanjala da moja će me senka plašiti danima. Hey, hoćete vi intervju? Nisam ni sanjala. Sad se smorila. Je li dobro držim mikrofon? Hoćeš ti? A bio je lep. Ćao, šta radiš? Ćao, bleje malo. Kakav si džak? Odličan. Preglupo pitanje. Nemoj ovo da slaviš, znači ne. Znate ko sam ja? Znam. A znaš ko sam ja? Da, znam, Ana. Hvala ti. Da li si čuo moju poslednju pesmu Hej mama? Jesam. Da, znam sve tri. Ko ti se najviše sviđa? Nikad ne odustaje lud ili Hej mama? Oba dvije. Sve. A dobro, čuo sam je pre jedno dva meseca, pa se ne sviđa. Jesam. Ne. Hoćeš da čuješ? Da brani me, i to je slabost koja stalno rani me. Sutra čekaju me batine. Hej mama, nisam ni sanjao da će odmah. I kako ti se dopada? Mnogo mi se sviđa i zaista mislim da je veoma poučna. Sviđa mi se, dobra pesma. I kako ti se čini? Pa poučno, onako sviđa mi se. Osti? Da. Pa ne ličiš na sebe? Pa zato što sam tu stavila modrice i tako to, razumeš, da bude nasilje i to. Bravo. Jel misliš da je to način kao da kroz pesmu pokažem ljudima da treba biti protiv nasilja? Da, mislim da je to fair. Znaš kako ide, barem refren? Da. Hoćeš? Ne. Ali ne. Ja sam veoma strog sa ocenjivanjima, pa bi ti dao 8-9, ali super je pesma. Da, ja sam ono poznat čovjek, pa svi mi intervjuješu, pa bit će baš puno patrola. Svaki put prolazi kroz knjezo, ono, samo za IDJ. Koji ti je omiljeni youtuber? Posebljam da nisam ja, zato što kao muško, znaš, pa kao... Pa nisi iskreno. Eto. Ajde, čao. Imaš nekog omiljenog youtubera? Ti omiljena youtuberka. Pa Baku, naravno, i Čodu. Evo, veliki pozdrav za Baku i Čodu. Pa ne znam, Janka, Čodu. I za Janka. I Baku isto. Važi, a mene ne pratite. Veliki pozdrav za gospodina Andriju koja me je jutro sprenkovao da me Danica ogovarala. Šta imaš da kažeš povodom toga? Andrija je u sljedećoj IDJ patroli, tako da ćemo vidjeti kako će se on snaći. Sigurno ćemo mu vratiti. Počinje drama i očekujte odgovor s njegove Danica strane. Danica i Ana protiv Andrije. Evo ti jedan mali poklon od nas. Izveli. Hvala. I ovo je za mene. Šalim se. Izvani, hvala, ćao. I ljudi, to bi bilo to. Ja se nadam da ste uživali sa Anom u ovoj IDJ patroli. Ona se odlično snašla i ja ti stvarno nisam bila potrebna. Kako su tvoje reakcije? Pa ja sam sva nekako puna utisaka i nije istina da mi nisi bila potrebna. Znači, mnogo zanimljivije kad nas je dvoje ovak. Ali uglavnom, super smo se snašle i baš je bilo zanimljivo i ovako je vreme proletelo. Tako da jedno čekam ponovo. Eto, vidimo se opet sa Anom u IDJ patroli uskoro. Može? Vidimo se. Ciao!